sada vaša omiljena rubrika Šta ste rekli bre, ovo ono bre. Na mestu broj 7, pesma za Euroviziju. Vaše pravo da se plašite zmija i RTS-ovo pravo da baš taj vaš strah iskoriste za zabavu i smešan TV kontent. Da li sam pobedio strah od zmije? Da li si? Inače su zmije u sanomniku prijatelji. Tako da... Znamo ko je pobedio strah. Sve okej, uhvatio se, sve okej. Nije pravo. Nije pravo, Oliver. Ali nikom ne može biti siguran kad je Australijanac obidi. Evo vidi kako žile to. Dobro, može pesma. Dobar primjer istraživačkog novinarstva. Uradiš temeljan research, šta ne voli gošća? Aha, zmije. Raspiše se tender za nabavku zmija, ne ulazimo u detalje, to će već upravni odbor da raskrinka, i onda u programu uradiš ovo, jer je smešno. Na mestu broj 6, predsjednik Vučić, pored svih funkcija koje obavlja u ovoj zemlji, znači predsjednik, premijer, vrhovni komandant, somelijer, influencer, ambasador za Sori i divlji Srbin, dobio još jednu funkciju. Meni nije problem da završim u nekukam, nije mi problem kada sam krivac ja. Moja obaveza. I ustavna, naučio sam da budem gromobran, da primam sve udarce, svih mogućih. Naučio sam da se tokom vremenskih nepogoda, pljuskova i grmljavina, penjem na krovove kuća i zgrada. Nije mi teško da satima stojim ovako, kao gromobran. Bolje neka udari u mene. Samo vas molim, oterajte ove golubove, skroz me. Sastanke imam od jutra, nije zgodno. Mesto broj 5. Nekome je dosta svega. Gospodinom Draganom Jevočićevićem, glavnim i odgovornim urednikom Informera. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, predsjednik Vučić, juče se obratio naciji preko... Čekaj, okej, ovo sad izgleda kao da se koleginici smučilo kada je Marić najavio predsjednika Vučića, ali ja bih ovde uračunao ceo paket ove situacije koja jeste prilično mučna. Pazite, dakle, gospodina Vučića najavljuje Milomir Marić, a u gostima im je Vučićević i sve se to dešava u studiju televizije Happy. Brate, pa dobro, nije bljucnula. Na mestu broj 4, ministarka poljoprivrede se obmotala kobasicama, ili čega, ovo greška, pogrešan naslov ili? Ovoj manifestaciji pomoglo i Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije i u to ime ministarka Tanasković je svečano otvorila 39. kobasicijadu. I u to ime ministarka Tanasković se fotografisala sa pitonom. Šteta što nije živ Vermer, mogao bi da naslika devojku sa bisernom kobasicom. Ovo možda deluje malo čudno, ali ova ministarka je zapravo isto kao Maja Gojković. Dakle, gde god da ode, ona se izgledom infiltrira u ambijent. Samo da ne poseti kupusijadu, da se urola u sarmu, ili sajam zimnice pa da se ukiseli u tegli. Ima i ona mudijada, e tu ne znam šta bi radila. Na mestu broj 3, divlji Srbin dobio novi nadimak. I predsednik je juče odigrao maestralno u Briselu. Maestralno. Pogledajte, dakle, izvinjavam se, možda neću biti shvaćen. Novi se pitaju kako? Pa možda neću biti shvaćen kod jednog boja gledalaca, ali moram to da kažem. Čovjek je zver u najpozitivnijem smislu te reči. Ma bravo, kolega DJV. I znaš šta? Volite tvoja zver. Princ je života tvog. Sudbine tvoje dar. Stavio je trag po telu tvom. I ovde ne bih više da citiram, jer počeo sam da zamišljam i da je dobro, nije dobro. Ali istina je, Aleksandar Vučić, zver, rastrgao je i evropske zavaričnike, i Kurtija, onaj nemačko-francuski sporazum, i Zozu. Doduše, pre toga je pocepao sve domaće institucije, medije pokido, ustav razbuco, zver, naravno, u najpozitivnijem smislu te reči. Na mestu broj 2, dugo ga nije bilo, ministar Tomislav Momirović i samoubistvo metaforom. Naše bolna činjenica su naši ekonomski najznačajniji partneri zemlje koji su nas bombardovali. I mi nemamo pravo zbog naše dece, zbog naših građana, da budemo dronovi kamikaze. Dronovi kamikaze? Pa mogo je da kaže samo kamikaze. Ali ministar je verovatno pod uticajem sajma na oružanje u Abu Dabiju pomenuo i dronove, a mogo isto da kaže mi nemamo pravo da budemo haubice, mi nemamo pravo da budemo topovi, mi nemamo pravo da budemo dronovi Željka Mitrovića, a znate oni što ispaljujemo onu mrežu? Piu, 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 piu. I na mestu broj 1 kažu da je svaka reklama dobra reklama. E, pa mi smo našli jednu koja baš i nije. Sam si kriv što kasniš, tu nema dileme.
do sledećeg puta i kreni na vreme. Kad smanjiš brzinu, šmekni okolinu, možda se tu šeta neka lepa seka. Uspori, od tebe zavisi. Pa kako možda se tu šeta neka lepa seka? Valjda možda se tu šeta neka lepa teta, šeta teta, a ne šeta seka. Jer seka ide sa zeka, reka, kinoteka, jeste normalni vi ljudi. I šta ide posle? A kad šmekneš seku, pripazi na deku, da ga ti ne zgaziš, jer si gledo seku. A inače, ovaj spot je plaćen baš od naših para, koliko je košto, šta te boli ka... Bre!